Ili kako hoćeš. Kako moram. Ili kako treba. To kako moram. Jel po sistemu ili na divlje? Šta na divlje? Kako živiš? Pa, sistematski ili na divljaka? Ja nikad ne živim na divljaka. Nikad nisam ni živjela na divljaka. Ja pošteno živim. Sa malim prikolicom. Kako pošteno kad nisi prebacila prikolice ono na vreme? Nisi porez plaćala? Sjeti se. Je tako dođe? Jesam plaćala sve. A rekla si da nisi prevela? Sve sam prevela. Nisi, rekla si? Ma kakve. Kad je muž ono prodao pa nije bilo prevedeno? Sve se prevedeno. Sad je već sve prevedeno? To je on, nije hteo na mene, pa je viga. Ali niste platili dugo, imali ste sud? Nije hteo na mene to da prevede. Na sebe on prevao što je bilo na meni. Da. On je se na sebe prevao što je bilo. A kako je mogo da prevede na sebe ako je bilo na tebi? Ako ti nisi dala potpis? Pa na mene nije prevao. Čekaj, ili on prevao na sebe ili na tebe? Ni na koga. Pa na kog se vodilo? Na mene. Pa malo prije si rekla da nije na nikog se vodilo. Pa na mene. I ko je plaćao porez? Niko. Ti? Pa sam kamata nadigla se pičku mati pa sam ja posle platila. A malo prije si rekla da nisi platila? Pa posle sam platila. I da nisi bila dužna? Ma. A porez ti platila, nije, dobila si opomenu, sud. Nije to porez. Nego? Da, nije to, nego? Ne ide u porez. Nije. Šta je to? Pa to prikolica, to. Pa ova čudo si je. To je privatna prikolica. Ali imala si, kažeš, porez prenos. Nije, ma kakvi. Nego? Nisam ja ništa platila. A šta bi sa tom prikolicom? Pa on je tri puta prodao, a bilo na meni. Pa nije, nije mogao da sredi, zato što je bilo na meni, a on je prodao. I uzimo tri put pare? Pa da. I kome su te pare išle? Pa njemu. A kome je prodao, istom vlasniku ili drugim vlasnikom? Pa ja sam bilo vlasnik, a on je prodao, on je trebao to prevesti na stvari, to je bilo na njemu. Da. A malo prije si rekao da je bilo na tebi? Na traktor je bilo na meni, a prikolica na njemu. A šta je traktor? A on traktor preveo na sebe, a prikolicu nije preveo na mene. Ne je bilo na njemu. Pa malo prije si rekao da je na tebi prevedena prikolica. A šta je bilo na tebi prevedeno? Ma. Šta je bilo? Je li traktor? Pa nije što. Nije ništa prevao, je tri puta prodao i na kraju on nije htio da kaže, nije to moje, kaže, idi ti, kaže, kod bivše žene. Kod tebe? Pa da, zato što je to mene, moje. Pite mi, kupi. Čekaj, kako tvoje on onda prodao, nije mi jasno. Pa evo, kako. Ti si bila gazda, je li tako? Pa da, evo vidiš. I on je prodao tvoje? Pa da. A ti kažeš, bilo je njegov malo prije. I on je bio gazda. Pa ko je bio gazda? Čekaj, a ko je bio gazda? On, ti ili oboje vas dvoje? Ja sam brak i drugoj. Da, ja sam bila gazda traktoru. A on je bio gazda... Pa ne, pa na meni je bilo. Malo prije ti rekla da je on bio gazda traktoru. Ja traktoru. On je prevao na sebe. Od mene na sebe prevao traktor. A prikolicu nije. Pa da. A prodao je tri puta ga. Tri vlasnika. I kad zadnji vlasnik je kupio prikolicu, je prvi vlasnik umro, drugi ne znam šta je bilo sa drugim. To je jako mutno. Pa je bio. A je bio sud? Nije. Znači, vi ste to radili na crnjaka. Pa nije bio... A kako je nalazio kupce? Kako je nalazio kupce? Pa nije na divljaka, to je bilo na meni. Šta ima na divljaka? Samo nije on preveo. Pa malo ste... Pa nije... Pa malo prije si rekla da nije bilo na tebi. Da je bilo na njemu. A šta je bilo na tebi? Traktor, a on preveo na sebe. Od koga? Od mene na sebe je preveo, a prikolicu nije preveo. I tri puta prodao.
Znači, vas dvoje ste. Jedan gazda umro, drugi ne znam, treći, bio je tri puta kod njega. I uvek ga istera. Šta ćeš ti, kaže, idi, kaže, kod bivše žene, kaže, šta ćeš kod tebe? A on je čovjek ne zna. I šta si ti rekla? On mene ne zna. I šta si ti rekla kad su gazde dolazile kupci koji su kupili pikolicu? I onda mi taj čovjek, zemlju što sam davala u arendu. Ja sam njemu tom čovjeku rekao, nemoj nikome davati moj broj telefona, šta će. I on onda kaže, zove on mene, taj gazda, Gajša, kaže, šta, jel može, pa reku, dobro, daj mu telefon ili daj meni. Traži od njega, pa ću ja za ga zvati. Da. Pa ćemo se dogovoriti, nek dođe u Žabar, pa da sredimo. Da. I on šta? Tako i bilo. Znači, ti si mafijala. Ma nisam ja mafijala. On je mafijo. Ko? Pa bivši muž. Mafijo je? Tri puta prodao. Oh. Ovaj ga istera, pičku majka, idi pa bivši da... Znači, mafijo je. Ti si žena mafijaša? Ma kakaj, nikad nisam ni bila. Kapone si ti. Nisam nikad bila mafijaš. Ne, ti si mafijašica. Ma kakaj, nisam nikad ni bila. Ma bila si sad nisi. Ma kakaj, nisam nikad bila mafija, nikad. Ja ti si krunisan i mafijaš. Uvek sam pošteno živjela i dan danas pošteno živjela. Nikom nisam dužna. Ne može ni... Zato ne može kod mene da idu da kradu. Ali si patrljala sa traktorima i sa priklicama? Ne. I plugovima nekim? Ma kaki? I plugovima? Ne. A šta je sa plugom? To smo zaboravili. Šta sa plugom? Imali ste i plug? Ma, imala se plug. Orač? Na, orač krine. To je moj orač bio. I šta je bilo? On je sve prodao. Sve moje. Na koga je bilo prevedeno? Pa bila, pa ni i na meni. Na meni je. Ovo što moj sve prodao. Sve? Pa da. A uzeo pare, nije mi dao. Nije dao ništa? I onda, da. Što je bilo na meni. A on je preveo što na sebe. E li si tražila? Šta? Pare. Makak. Ču ja se s njim zajebavati, makak. Ili... Sa budala da se zajebam, makak. Ili bio opasan? Muž. Pa da. Dok nisam ga tužila. A kad si ga tužila? Pa nisam drugčije mogla. Sporazumno nisam mogla. Ne mogu da evo tako da sednem pored, da za sto i da se dogovori ko ljudi. Tako je, tako je. Mi smo ljudi, mi smo ozbiljni, normalni ljudi. On nije loš čovjek. Ja ne kažem da je on bio loš. Kao otac i kao čovjek. Nego bude bezobrazan. I onda... I uvijek mislio da on sve može. E, reku, ovako možeš, reku. Čekaj, kad ja počnem da vladam kući, dok ja čutala, ja sam samo, da vidim šta će biti. Da vidim šta, moji su davali, ja sam njima rekao, znate šta, nemojte više davati, gotovo završili. Jer moji su malo bili moćni, i malo ovo daj, malo ovo, pa ovo, a ja kažem, kraj, završili smo. Amin. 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 On kao čovjek, ako ne može da zaradi za to jedno dete, imao sam i jedno dete. Da. Zato što sam ja i bila operisana, ja sam to jedno dete imao. Koliko si metara izvadila creva? Tri, vajda. Meni se gleda osam. Osam. Koliko? Pa, rekli su mi tri, ali u optičnici mi piše dva, pa verovatno da je dva samo. Znači metar osnova više. Dva. Tri sa dva. Pa ne, to se splelo crevo i morali su to da. Kako si danas osjećaš? Jesi zdrava? Ma? Jesi zdrava? Ma nisam. Šta te boli? Pa, sve me boli, sve da radi. Ne daj se. Tako da, Znači, ti si žena gangstera. Ma kako. Nikad nisam ni bila. Ja sam uvek poštena i dan danas sam uvek sve pošteno radim. Ništa, ne. Zato kod mene ne dolaze niko, ni da kradu, ni ništa. Ja nisam nikom ni dužna, ni ništa. Nikom ništa. Jesi bila tvojeg Dragana, nisi? Nema ga, Dragana.
znam. Nema ga. Beži od mene. Ko, on? Ko krznost od djavola. Zašto? Kao krznu od djavola. Pa što beži? Pa nek beži, treba da beži. Kad me vidi, odmah ide na drugu stranu. Ili sklanja. Ili ljumoran ili šta? Ja nisam ga videla jedno vreme, ni stvarno. Onda je ljumoran. Šta? Ljubomoran. Ko zna? Pa što beži? Našta Milane? Nema me zajebavati, to on je uličar, on je bez veze, nema mi sa takvima zajebavati bez veze. Šta ja imam pa sa dobro. Uličarama? Šta ja imam sa uličarama? Od gdje što? Ma šta ja imam sa uličarama? Ima tri kera, ima kozu, ima patka. Ma, život ima. Šta hoće, ja... Živiju kada kombi. Ma šta, ma boli me briga gdje on živi. Poznajete. Pa to me, kažem ti Milane, to me, ne on. Nego takvi mi ljudi ne interesuju. Nije tvoj profil. Pa ne, pa di? Šta će mi takvi profil? Ali mi treba takvi profil. Šta ti ne odgovara kod njega? Pa uličar, propalica, on bi mogao da radi bez veze, to mu neće. Jeste, jeste. Pa ne, ozbiljno. Upravo si. On je sam rekao. Ranije, znaš ko sam stavio. Da. Kaže, bolje da ja idem u te... Da, kante. Kante, nego da radi. Pa ide onda u kante, pa ide. A vi ste imali znači dogovor prije? Ne, pa ni, kakav? Pa ja, sad si rekao, on je sam rekao. Pa on je meni tako rekao da mu je tako bolje. Pa znači imali ste razgovor? Pa imali smo razgovor. Ovako. Sastanak. Nismo sastanak, kakvi. Pa kako ste imali priču? Pa ne, nije. Čekaj, ne, čekaj. Ne, zajebavati. Pa kako ste onda, kako ste znali? A šta me zajebava za... Ne zajebavam te. A kako ste znali? Šta će mi tako uličar? Ne treba ti. Da čuti. Amin. Kaži amin. Amin. Pričaj s njom. Ne zajebavati.